svom domu. Odlično, presretno. Najsretnije sam sa svojim obitelji, sa svima tu prijateljima obitelji, svi drago mi su, svi sam. Presretan sam. Jako sretan i zadovoljan. Kad ste ih danas javili, znači, kako ste se osjećali cijeli dan, kažem si ništa nije opio, sam se razmišljao. Nisam, ja kad sam čuo na vijestima u 12 sati u podnevnom dnevniku, kad sam čuo da su oni odustali, ali nisam računao već odmah danas, nego ono, ko to je tu, ja sam računao sutra već. Kad eto danas, hvala dragom Bogu, danas dođe, idem, ajmo i tako da. Evo, mislim, ali nisi pozdravio još jednog člana obitelji? Jesam. Jesam, sad moramo si, moramo sad smisliti ime. Moramo sad, nismo još znamo da je curica. Ja imam jedno ime, ali ne znam, moramo se prvo dogovoriti. Dobro, lako, imamo sad vremena. Najbitnije je sada sam... Što sam, već ti je nešto dogovorio, znači ti je. Aha. E, tu je podrška. Čula. Tu je podrška iz gline čak. Da. Da, vidiš. Hvala svima, evo. Njega nisam ništa. Došao je Dajo, toliko si se radovala. Ja. Sad ćeš prvo napraviti, kad se svi ožemo s Dajo. Pa iz ljubičnja. Jesi ti musala, molim ljubit, ali? Nisi. Čudom. I ono mi je unuka. I ona dva su unuka. Ovo mi je četa. Ova. To je...